I po svima ljudi, Rikac ovdje, dobrodošli u novi klip ljudi. Danas ćemo raditi još jedan crossbar challenge. Tu sam sa... Ostavit ću u opisu kanal da se subate. Znači, danas kao što sam već rekao radimo crossbar challenge. Bit je pogoditi prečku. Imamo 5 šuteva. Ko pogodi više puta od tih 5, pobjednik. Ko ne pogodi, gubitnik. Gubitnik će trčati 3 kruga oko ovog stadiona. Ako stane, ja ga nabijem 2 puta nogom. Ili ako ja izgubim, on će mene 2 puta nogom. Tako da, vidimo se u nastavku. See ya! Nešto startujemo ovaj challenge, znači da vam se izvinim zbog kvalitete zvuka. Puše vjetar, hladno je, sami smo. Da vam se izvinim zbog kvalitete zvuka i hajde startujemo challenge. Vidite, puše vjetar i opet ne može pogoditi prečku. Znači, iako je bliže, nije mogao pogoditi prečku. Ajde, nastupa, imaš još 2 pokušaja. Bići će ja prvi, pogodim ja pobjedi odmah. A sine moj. Ovdje je lakše gađati prečku nego onaj prošli put, iako sam tamo bio precizniji. Nek što ću ovdje. Aj, zadnji pokušaj. Nije pogodio, znači, ljudi, kao kažem. Sad ću ja gađati prečku. Evo on donosi loptu. Kao što vidite. Tako da gađaš prečku, pogodim. Vidio sam, znači, 3 kruga, kao što sam rekao. Stani, ja ga nabijem 2 puta nogom. Svaki put kad stane, ja ću ga napiti nogom, tako. Bit će zanimljivo. Ajde! Evo sam čao. Prvi pokušaj. Nadam se da ću pogoditi, barem jedno. Sad sam vidio sa Ibrahimom, znači odlučio sam, nećemo trčati 3 kruga, trčat ćemo, ali do pola stadijuma, znači do centra to je 1,5 krug, pošto previše zima je puno, ne znam koliko je, 2 stepena, 1, ne znam, tako da eto, vidit ćemo za to i see you! Samo da se izvinim što nisam napravio outro, nestala mi je baterija na mobitelu, nisam mogao snimat, tako da pravim sad neki outro. To bi bilo to za ovaj klip, ostavite like, share, subscribe, nešto kao što želite sljedeći da snimam. Čekam da mi se potrebi laptop. Primio sam CD76 demo na Nike. Tako da, ja.